Zahvaljujući našem današnjem sagovorniku i gostu u ovoj emisiji, Zmajevo je postalo svojevrsan centar likovne umetnosti, ne samo kada je u pitanju opština Vrbas, nego i kada je u pitanju šire područje Bačke pa i Vojvodine. U Zmajevu su na imanju panonska školjka Miodraga Miše Rudana boravili zaista reprezentativni slikari i likovni stvaraoci iz svih krajeva naše zemlje, među njima najveći broj akademskih slikara, profesora likovnih umetnosti, likovnih pedagoga i brojnih drugih. Zato je ovo i jedan ozbiljen povod da o svemu tome i o razvoju slikarstva na ovim prostorima, o nekim budućim planovima, razgovaramo sa upravo gospodinom Miodragom Mišom Rudanom, koji je još poznatiji kao Mali Miša. Mišo, dobrodošli u naš program i hvala vam što ste pristali da učestvujete u našoj emisiji. Prvo, hvala vama što ste došli da napravite emisiju o panonskoj školjki, o seoskom turizmu i o slikarskim kolonijama. Nama je to svakako velika čast, veliko zadovoljstvo. Imali smo i priliku da boravimo u ovom zaista lepom ambijentu koji vi ovde, da tako kažem, još uvek stvarate, kreirate, oblikujete, gde zaista borave brojni umetnici, ali i oni koji su prijatelji i poštovaoci umetnosti. Vas u Zmajevu i šire znaju pod nadimkom Mali Miša, a često se kaže da iza toga stoji jedan veliki čovek, poštovalac i ljubitelj umetnosti. Pa možda eto da krenemo od toga, da nam objasnite kako je došlo do tog nadimka Mali Miša. To je vrlo interesantna priča. Moja majka imala je 6 braće. Jedan je brat otišao za Ameriku i bio je Miša. I on je njoj stalno pisao pisma. I kad bi ona dobila pisma, i to bi bilo pred našu slavu Svetoga Đurđa, mama je danima plakala. I posle nekih, kad sam ja odrastao, tu negde 5. i 6. razred, donese poštar to pismo iz Amerike i ja ga uzmem. I ja ga pročitam i vidim ja ime Miša Palameta. I ja mami dam i kažem ja moje mami. Mama, a mi smo onda Ameriku voleli. Amerika je za nas bila velika zemlja, obećana zemlja. Ja kažem, mami, ja ne mogu da budem veliki Miša. Ja mogu samo da budem Mali Miša, a meni je zapravo ime Miodrag. Međutim, ta mamina velika ljubav prema bratu meni je dala nadimak Mali Miša. Kad je to došlo u etar i na televiziju, Bora Otić i Taušan je prvo pravio jednu emisiju i ja mu ispričam tu anegdotu i on to pusti u medije. Mali Miša istih životnih puteva kao kao Hemingway. I to posle sa Borinim emisijama i dalje prosto se zalepilo da sam ja i simpatije se počeo predstavljati kao Mali Miša. E to je pravi razlog, znači razlog mog maminog brata iz Amerike. Kad se kod Malog Miše, da li je dok još bio mali ili kad je postao već zreo i odrastao čovjek, počela razvijati ta neka ljubav ka likovnom stvaralaštvu, ka likovnim umetnostima, kad ste zapazili prosto to kod sebe? Tu ima tri momenta. Otišao sam u goste kod mog brata Medan Neđe u Suboticu, a on je u stanu imao 17 slika. Mene je duša zabolela. I prošli su to i godine, godine. I jednom u Lesnini upoznam ja Zorana Ostojića. Posle on meni bio i venčani kum. Kad je on mene odveo u njegov stan, a ono 200. Ja kažem sebi, koji sam ja siromah. Nemam ni jedne slike. I ja njemu kažem, kume, kad ja budem došao do novaca, da ti mene odvedeš kod tog Tišme.
Meni se jako svidele te tišmini salaši. Ja volim ovu Vojvodinu, ovu ravnicu, njenu hranu. I igrom slučaja doživao sam veliku tragediju. Brzo mi je umro otac, mlad 60 godina, brat 20 godina, majka 60, sestra mlada 36 i ja sam jedno 4 godine bio u Koroti. I ostali su veliki dugovi, jer te sahrane i lečenja iziskivali su veliki novac. I ja sam shvatio da sejući žito i kukuruz nikada to neću moći vratiti. Da ću večno biti prosjak. I jedan čovjek je prošao sa mašinom za sejanje, vrlo simpatično, i on me je povukao kao magnet. Da sam ja otišao preko pruge i video, on je sejao piramide, a u te piramide ubacivao je krompir. Da skratimo priču, sljedeće godine kupujem ja mašinu, počinjem ja da sejem bez pare i dinara, određeni prijatelji su mi dali na poverenje. Posle 2-3 godine vratio sam taj silni novac u 2 zadruge, koji je bio velik, i stvorio se prostor da ja kupim slike. I odem ja kod mog kuma Ostojića, kume, idemo kod Tišme. Kad smo došli u atelje kod Tišme, kad vidite da je čovjek zadovoljan, to vidite kad raširi zenice i ostane blokiran. Ja kažem Tišma, ta, sjećam se dobro, 7 slika. A on je rekao u to vrijeme 4.600 maraka, ko da je danas bilo. Ja isplatim i nije prošlo ni 5 dana, ja ponovo, tako da sam ja od Tišme kupio 27 slika. I tada se javila želja za većom količinom slika. Ja sam ga zamolio, pošto smo postali veliki prijatelji, da dođe i kod mene na slavu. I ja sam mu rekao, Tile, ajde da kod mene organizujemo likovnu koloniju. Da ti odabereš slikare. Ti znaš da ja dobro spremam hranu. Kuća je mala, ali nas 5-6 ćemo se smestiti. On je prihvatio i Drago Dragić. I te godine je bilo 6 slikara. Bio je Tišma, Drago Dragić, njegov sin Ranko, bio je Bajić, bio je Pavlović i bila je Tišmina supruga Verzoti i bio je Vojinović. I što su posle slikari rekli, da sam imao veliku sreću jer startovao sam sa dobrim slikama. Tako sam ja počeo život i rad sa kolonijom. Pretpostavljam da kada su boravili ti prvi slikari ovdje kod vas koje ste upravo pomenuli, da tada još ovaj ambijent i ovaj prostor nije bio ovakav kakav je danas. Kako ste počeli da stvarate, da oblikujete taj prostor i odakle taj simboličan naziv Panonska školjka? Veliku, jako ogromnu zaslugu za izgradnju Panonske školjke ima Ratko Šoć. On je meni jednom rekao, valjda je to bila druga kolonija, Mišo, a video je da volim slikarstvo i da imam smisla za organizaciju i da me ljude prihvataju. Kaže da bi ti doveo ozbiljne slikare, ti moraš imati posebne kamere, sobe. I on jedno veče dovodi dvojicu arhitekata, u stvari ispostavilo se jednog arhitektu i jednog fotografa, profesora slikarstva, gospodina Jocu Popović. A Joce Popović, supruga je inače
jedan vrsni arhitekt. Pošto je Ratko rekao da je doći, a ovoj kući se uvek gosti, ja sam Hercegovac, dočekuju od srca. Ja sam spremio jedan lep sač i dok smo mi pričali, on se pripremao i kad su oni to meni dali ideju, ovo ono, pitam ja Jocu, koliko bi taj projekat koštao? A on je rekao od 1500 do 2000 evra. E, moj Joca, mene da istreseš, možda naći samo 100 evra. No, ajde da mi to prekinemo, ajte vi u kuću. Oni su ušli u kuću, a ja sam izneo taj sač. Da je ovaj čuveni novosadski arhitekt, telefon mu stalno zvoni, žena ga zove, pa znaš da su tu investitori da te čekaju zbog projekta. A on kaže, ženi, zabavljaj ženo, ovakvu večeru ja u životu nisam kusao. I kad su oni se razilazili kući, ja ih pozdravim, a i oca meni kaže, Mišo, za tebe će biti džabe. Posle sam ja upoznao njegovu mladu suprugu, ona je odradila projekat, ali ja sam u znaku ovan. Ovnovi su tako tvrdoglavi, tako bangoglavi, oni će glavom kroz zid. Nećete mi verovati, tu sad gde se nalazi Panonska školjka, tu je bila jedna ozbiljna farma koja je imala 9 krmača. Ja sam počeo izgradnju Panonske školjke sa 500 maraka. Sad, kad je 80% objekat je priveden kraju, ali još ostala sređivanja, otišlo je jako, jako mnogo novca, ali tu ljubav te arhitekte ja nikad neću zaboraviti. Nažalost, ona je mlada umrla, ali je ovde volela doći i ja se uvek setim dana kad je preminula i upalim joj sveću. Sa Jocom sam ostao veliki prijatelj. Šta sam ja dobio izgradnjom Panonske školjke? Posle ovih slikara pridružio se i Šlajf. Šlajf je pričao jako lepo Mesarošu o toj koloniji. Ali je rekao, ti, Janoš, još ne možeš doći, on nema soba. On ima samo kućnu sobu, on nema ni apartmana i ništa. Kada je meni Šlajf isto rekao, tad sam ja krenuo i kad se izgradila Panonska školjka, stiže Mesaroš. I on prvi spava u prvoj sobi, tako da se taj apartman zove Janoš Mesaroš. Energija Janoša Mesaroša, Šlajfa, Šoća, Tišme, onda ovih ostalih slikara Stanića, izrodilo je da ovo bude jedna vrlo ozbiljna kolonija koju se može smatrati u 10 najlepših kolonija. Sad više nije problem organizovati koliko ljudi žele. Ovo je jedno zdanje, niti je salaš, niti je kuća. Mi smo se registrovali kao Panonska školjka, seoski turizam. A zbog čega Panonska školjka? Ovde je nekad bilo more. I ja sam možda neki mornar koji je prve svoje novce
prvi dobar posao napravio sa sejanjem krompira. Ja sam jahao tog Vladimirca, on je bio kao igračka. I danas, kad bi se možda vraćali, ništa ne bi menjao u svom životu, a ta ljubav za slikanje je kod mene ogromna. Meni tih 8 dana i moja kolonija se zove Radionica kod Malog Miše, u kalendaru je grada Vrbasa i opštine Vrbasa, kao turistička manifestacija, i to je jedina kolonija koja traje od 7 do 8 dana. Sad ste napravili jedan uvod u samu likovnu koloniju, pa kad se održavaju kolonije, postoji li neko određeno doba godine i kako to u principu izgleda, pomenuli ste da traje nekoliko dana? Kolonija, ta standardna kolonija koja je već prepoznatljiva, ona počinje 7. maja, to je drugi dan Đurđev dana moje slave, tad je okupljanje. U početku je ona bila 6 dana. I ja sam video na slikarima da bi oni još ostali. Kod mene u kući hrana nikad nije problem, može da nestane novaca, ali hrane ne. I mjesec dana ranije ja pošaljem pozive. U početku veliki doprinos su mi davali Tišma, Šlajf, Mesaroš, Stanić, Marović, da bi animirao slikare. Oni su rekli, dođite, ovo je jedna lepa kolonija. Ja sam njima beskranično zahvalan, ali ja poštujem i volim sve slikare. Do sada u koloniji je prošlo za 19 godina 125 slikara, od toga 80 akademskih slikara, 12 profesora akademije i profesora u srednjim školama, i 30 slikara koji imaju životno iskustvo preko 30 godina. Ovdje je jako mnogo ljudi iz inostranstva dolazilo, iz Češke, Mađarske, Poljske, Irske. Ja ću nabrojiti određeni broj slikara da bi gledaoci mogli da steknu utisak koliko je to ozbiljna kolonija i koliko se tu skupljaju ozbiljni slikari. Tu su kod mene dolazili prvo Vojin Tišma, Drago Dragić, Bajić, a onda je Drago me upoznao sa Šlajfom, onda je dolazio Šlajf, onda je mene Šlajf upoznao sa Mesarošom, onda je dolazio Mesaroš. I srže nekih slikara koji su perjanica ove kolonije su Tišma, Dragić, Bajić, Šlajf, Mesaroš, Penovac, Sajko, Knežević iz Bačkog Polja. Lukijan je kod mene došao pri kraju svog života u 89. godini i doveo je, s kolima je došao. Interesantno, on imao jarku želju da njegovu generaciju slikara dovede, jer tu mu se jako lepo svidao. Nažalost, Lukijan se razboleo ozbiljno i on je napustio bolnicu
I to mu je bila želja da zadnju koloniju odradi u Zmajevo. I on je odabrao tri slikara s kojima je on bio jako dobar i on je došao na tu koloniju. Samo smo oba dvoje konstatovali šteta što se pre nismo sreli. Posle kolonije, posle dva mjeseca, Lukijan je preminuo i ja čekam sad, kad se napuni 5 godina, da napravim memorijal povodom njegovog opusa i njegovog rada. Tu je još boravio i Glozik i Ferland. Pavlović iz ovoga Vrbasa, Marović iz Sombora i mnogi, mnogi slikari. Teško je nabrojati i Stanić. Teško je nabrojati, a da nekog slučajno ne bi zaboravio, jer oni su meni svi dragi. Ove godine je korona malo poremetila, ali nadamo se da ćemo pri kraju oktobra napraviti jednu koloniju sa 5 slikara, da se samo ne izgubi kontinuitet. Oni ovdje borave kod vas u Panonskoj školjki, a za to vrijeme svakako i stvaraju ovdje, što je i poenta i smisao cele te likovne kolonije. Vi već sada imate jednu pozamašnu zaostavštinu njihovih slika sa svih tih kolonija. Koliko broji ta zaostavština? Ovog momenta moja čerka posjeduje 199 ulja, pastela, akvarela, negdje oko još 30. Slikari kad dođu kod mene na koloniju, ja im platim putne troškove, obezbedim 2 platna za slikanje i boje. Oni tu borave od 6 do 8 dana u apartmanima i oni su kod mene na hrani. Oni za to vreme naslikaju više slika, ali 2 slike ostavljaju za svoj rad i boravak i mogu vam reći da do sada, obično neki slikari na kolonijima ne daju ni maksimum. Dođu onako da se druže. Ja sam imao tu sreću da su svi slikari maksimalno i kvalitetno odradili svoje slike, da je meni posebno drago. Interesantan je jedan moment. Janoš Mesaroš je bio jednom zaredom 2-3 puta na koloniju. I onda došle su godine i on je rekao: ne idem više na koloniju. Ali je rekao da će svaki put doći jednodnevno ovdje na koloniju. Ja njega i pustim, on izuzetno kuva, to je njegov dan. I on donese i sliku. Ali je interesantno, kad on ujutru pusti himnu, i nema, tu je. A on je kao, kako da vam kažem, kao jedna vatra. On podigne sve. I mnogo je važno da se konsultujete sa nekim slikarom koji je dobar, da on izabere grupu. Jer mnogo je važno da ta kolonija bude homogena. Tu je najlepše kad mi u Letnjikovcu sednemo oko 2-3 sata, gitare, a Mesaroš je zadužen za muziku, za ambijent. Ta kolonija, ja nju spremam godinu dana. Tu ne sme ništa da fali.
ni od hrane, ni od pića, ni od ljubaznosti. I ona prođe jako brzo. Meni toliko bude teško kad se kolonija završi. Ja im nikad ne dam da idu taj dan kući, nego pravimo izložbu i pravimo završno večer. I ja im dozvolim da konzumiraju alkohol koliko hoće i da prespavaju. Ja ujutru spremim doručak i kažem sretan put. A oni kažu da ti pomognemo da ovo raskrči. Reko, ostavite da se s ovim stolom ja družim još dva dana. I nećete mi vjerovati. Čaše, flaše, tanjiri se slova. Dva dana se nek sklanjaju i ostane jedna velika energija u meni. I veliko zadovoljstvo. Što rečima ja ne mogu opisati. Vaša kolonija i prisustvo tih brojnih znamenitih imena naše umjetnosti privukli su i veliku medijsku pažnju ovdje tokom tih 19 godina koliko već održavate ove kolonije. Pomenuli ste da je to bio i Bora Otić i da su bili mnogi drugi novinari, predstavnici medija. Pa gdje se to najviše onako pisalo, objavljivalo, na kojim to televizijskim kanalima, emisijama se pisalo i o malom Miši i o njegovoj likovnoj koloniji? Ja moram nešto da vam kažem. Sam ja običan čovjek. Onaj pravi, dobrodušni seljak. I ostao sam iznenađen. I svoju neku gledanost ili poznavanje mene najveću zaslugu stvorio je Bora Otić. Njegove emisije su privukle mnogo gledalaca zato što je tu uvijek pričano o hrani. A nema čovjeka koji ne voli da jede, da se druži. A televizija Novi Sad je napravila isto tri predivne emisije Povratak na selo, koje su trajale 30 minuta. Za živo čudo, i ja sam ostao iznenađen, o mojim kolonijama je Politika pisala svaku godinu. A Politika ne piše o bilo kome. Mnogi časopisi elitni dolazili su i uzimali su intervju. Ja sam slikarima, oni su tražili kataloge, ja sam im obezbedio kataloge, ali sam rekao, napravit ću vam nešto što vam niko nije napravio. Ja sam napravio knjigu o slikarima, radionica kod malog Miše, njih šest slikara, Bora Otić i Babela koji je bio zadužen za muziku. I danas, kad je 19 godina prošlo, interesantno je bilo i frankfurtske vijesti. Pisali su ono vreme da sam ja kralj krompira. I taj krompir je i doprineo da se ovo i sagradi. Kazat ću vam nešto. Nije lako nositi popularnost. Sad gledam da se što manje. Odem u gradove, odem u restoran, stižu piće. Ali najviše me iznenadilo, ja sam mali čovjek, mali. Kad upru prstom, to je onaj mali Miša. Ne mogu ja reći da mi to ne prija. Ali ja sam ostao uvijek onaj mali Miša koji sve svoje goste u Panonskoj školjki prima jednako od srca i ljudi ostaju iznenađeni. Ovdje je bila sad i kolonija invalida koje sam ja prihvatio od srca. Ali ostali su iznenađeni kada smo im izneli gulaš. Da je čovjek koji je kuvao 2-3 godine u njegovom restoranu izjavio da nije bolje jeo. Ali to je znak kad nešto radite od srca, ne možete pogrešiti. I čovjek
mora uvijek da ide uspravno i dok drži reč, on postoji. Za kraj i jedno pitanje o planovima. Kakve imate planove dalje sa održavanjem same kolonije? Kažete da ste i u kalendaru turističkih manifestacija opštine Vrbas, pa da li postoje tu neki planovi, šta je još neophodno da se možda i veći publicitet stvori i da, kako da kažem, da ova kolonija obezbedi jednu trajnost onako i kontinuitet? Ja sam uvijek kod Bore govorio o svojim željama. Pa i kad sam želju izrazio o panonskoj školjki u apartmanima, ljudi su se smejali. U početku tog prvog dela mog života ja sam bio avanturista, čovjek koji je putovao, radio. I oni su mislili da sam ja taj šarlatan koji samo priča. Međutim, moja ćerka, gledajući jedan Borino emisiju gdje sam ja spominjao kako sam na Mišljenki napravio kamin od jedne lepe žene sa lepom pradnicom, prednicom, zadnicom, tako i moj kamin. I ćerka je rekla: tata, ja sam tvoja ćerka. Ja svakom kažem dobar dan. Ali molim te, vodi računa šta izjavljuješ na televiziji. Da ljudi iza mojih leđa ne govore: ovo je ćerka onog sanjara, onog avanturiste. Ja sam to ozbiljno shvatio. I uvijek kad sam davao izjavu, nosio sam s tim i tom željom. Do sada, što sam god zaželeo, Bog mi je pomogao. Meni je, ovo sam ja gradio i radio i odricao se da moja ćerka to nastavi. San mi je iznad kuhinje ima čardak. Da napravim kao u Srbiji oni vajat, a ja čardak apartman. S njim bi moja ćerka imala 15 ležajeva i onda ozbiljno radimo o dovođenju stranih, da ta kolonija bude internacionalna i da taj 7. maj bude njeno stalno boravište i stresište druženja pravih ljudi. Puno vam hvala na ovom razgovoru i na gostoprimstvu u Panonskoj školjci koje ste nam ukazali. Ja se i vama od srca zahvaljujem. Mnogi me ljudi napadaju. Desi na televiziji, desi. A ja sam shvatio da sam ušao u 8. deceniju i da treba nekom mladom dati priliku, kao što je meni Bora dao kad sam imao 50 godina. Ja sam mislio da sam mlad, a sad tek vidim koje su to bile zrele godine. I želim svim ljudima sveta, ove naše lepe Vojvodine, ove naše lepe Srbije, prosijat će i nama sunce, a svima njima želim da izbore i da budemo pobednici na tom zločudnom koronom. Sa ovom porukom na kraju i odjavljujemo se iz ove emisije. Bio ovo razgovor koji smo vodili sa gospodinom Miodragom Mišom Rudanom u Panonskoj školjki u Zmajevu. Do nekog narednog gledanja, narednih gostiju i narednih emisija, želimo vam sve najbolje.